prvi put za 5 mjeseci sam ja nasrnula na nekog. Jer mi niko nije rekao da sam, mislim na ljude ovdje, ne, ubrajam njega jer se s njim tučem svaki dan kako god, okreš. Prvi put da mi je neko toliko uvredio, ti razumeš da mi je prvi put neko uvredio? Meni kažeš narkoman koliko je varen, koga bole kurac, imaju neke klipa i jebe mi se, nek priču cijelo sve da sam čomanka. Zabalo me baš, reći da sam najgor, da sam smrad prema njemu, nemam problem, nisam čim. Ali nisam kurva. Nisam kurva, ne jebem se za pare. I nisam laka, pa i nisam ništa skuca na kurac. Pa da li si ti narkoman, ja to ne znam, to nisam vidjela. Ja ti kažem da li ovo, da li ono. Ja ti kažem da jesam, duvam po stoka. Ja kažem šta sam ja komentarisala i na osnovu imala čega. Imala sam još burniju prošlost pred toga, jesam. Nazovite me tako, nemam problem. To je istina. Ja s istinom nemam problem. Imam problem s lažima. Ja na laži ne mogu ni do dregom da stignem da ti kažem. Meni kažu što se nisi svađala. Ko da se svađa, druže, u tom trenutku mi je samo da će smoždima ovako. Ja sam rekao svađa se. Brate, isto ko je za njega. Ana me smirivala. Ja sam njega 48 sati maltretirala. 48 sati. 48 sati. Pa sam živ. Mene cijela spavaća soba. Ustaje Karić, ustaje Matura, ja i njih. Sa zima se rapušao. Ne volim da me neko naziva nečim što nisam. Nemam problem s narkoman, koliko imam burnu prošlost, koga bole kurac, uličarka, jesam, varim, ovo, ono, recite mi šta god hoćete. Ne može niko da mi kaže da sam, ono što je Mićo rekao kad je komentarisao izbor za ne znam ja šta je bilo, nepošto, gog, ne znam više šta je bilo, da sam ja sama isključivo kriva za svoje ponašanje, za to kako sam danas. Ne, nisam kriva, krivi su moji roditelji. I na to ću uvijek da odreagujem. Neću pričati, ali sad ću na to da odreagujem. Uvijek ću odreagovati kad mi kaže da sam kurva, da sam nisko morala, kako se to kaže. Nisam. Nisam kriva za svoje ponašanje koje imam dan danas, nisam kriva što sam ovakva i nisam kurva. Kraj priče. Za stvari koje nisam, ja ne mogu da se iskontrolišem. Smoždila bi te, skinuć kad te nisam... Sjećam se da si mi ti govorio, tresuju se noge, ja to nisam u tom trenutku mogla da... Ja u tom trenutku ne vidim, ne čujem, džabe. Ja odim i skasapim sebe, ljudi, zašto mislite da bi mi problem bio da se pobijem s bilo kim? Meni je samo krivo što si ti uplašila, ništa drugo. To je to. Ja sam mislio da ste rešili, ajde postavljajte pitanje. Ajde postavljajte pitanje. A tebe, kako se gledaš u facu? Sve remenje. Ne hoću istinu da kažem kako je bilo.